Gde ste ekipu? Vaš čovjek Đoto ovde sa novim videom na Đoto Freestyle kanalu, prvim videom koji snimam ovde u gradu poput čode. Gde se vrat? Mene snimaju budale. Danas ćete imati prilike da vidite kakav skill imaju Beograđani i ljudi koji posećaju Beograd, jer za svako pimpovanje dobit će po 1 dinar. Jedno pimpovanje, 1 dinar, 100 pimpovanja, 100 dinara, 1000 pimpovanja, bežim kući jer nema 1000 dinara da im dam. Ja sam milioner čovjek. Imaš nešto sitno, opa! Dobra, u kešu sam, vidi ovo, ej! Krećemo sa ovim videom, braćo, dajte tu loptu, u stvari ako hoćete možete vi da pimpujete prvi. Kako se zoveš, brate? Marko. Marko, da imamo Marko, jedan pokušaj, koliko puta ispimpuješ, toliko para dobiješ. Nema ono kao krećemo. Zagrevanje i to. Hoćeš se zagreva, bati da uzmem pare. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 32, 33, 34, 35, 36, 37. 12, 12, 13, 53 pimponja, znači 53 dinara je dobio, brat. 53, brate, znači, 50, znači, mora biti, bakšiš, mora biti potpuno tačno mora biti. Otvorim ove svoje milione, 20, izvoli, brate, 40, izvoli, brate, 10, brate, i... U redu je, u redu je, to si. Ne, brate, 3 dinara ovako. 53 dinara za brata. Skoro će završio školu. Evo ove devojke, na primjer. Ova devojka igra basket, ja mislim. Ili znaš da pimpuješ? Ne znam. Ajde da vidimo koliko možda pimpuješ. Da vidimo koliko će. 1, 2, 3, 4. Pazi sad, pazi sad. Koliko god ispimpuješ? Pa čoda, pa koga snimaš, čoda? Znači koliko god ispimpuješ, ja tebi dam 3 puta više par. Dobro, možem. Može, a, u kešu ćeš biti, pazi. U stvari, ne, pazi sad ovo, imam ideju. Sve 3 pimpujete i onda dupliramo i dobijete toliko para. A, nema veze, brate, ispimpuješ 2 puta toliko, to je to. Ajmo sad, 1, 2, 3, računat ćemo kao 4, dobro, sad si ti na redu. 1, 2, 3, uff, će ona 3, to je 7, 8, 9, 10, 11, 11, ajde, duplirat ćemo to, 22 dinara za sestre. Pazi, ovo su milioni, nemoj da ti ispalo, e, vi koliko obezbeđenje imam, 22 dinara, e, mama ću da dam ovako, 10, evo, 10, i, čekaj, 2, moram da nađem 2, 22 dinara za sestre, kupite žvake. Čodu najviše, izvini. Tako, najviše čodu gledaš, e, pa nek ti čoda da pare, ali čoda nema pare, čoda ima mačke. Koli ovde može da pimpuje, koli ovde može da pimpuje? Može, evo ga, brat, evo ga, brat, ko će pimpuje? Brate, pazi sad, koliko ispimpuješ, toliko dinara zaradiš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 36 puta ispimpovao, brate, zato što je bio na poslu, daćemo mu 50. Kako ne treba, brate, pa mora, to je klip, brate. Eto, eto, šta su ti ljudi? Radi i neće da uzme deo. Svaka čast, da je više ovakvih ljudi, ja bih bio bogatiji, a ne ovi što mi kradu. Što mi kradu, ovaj krade i ovaj. Strašno, daj tu loptu vam. Izvini, brate, ti mi izlaš kao neko ko se bavi futbolom. Des. E, kukaju kako nemaju para, razumeš? Kao ako nemaju posla, ti im ponudiš da pimpuju za pare, oni neće. Više im se isplati da vežbaju po ceo dan da pimpuju i da čekaju da ja dođem u Knez nego da rade, veruj mi. Ako možda ispimpuješ jedno 30.000 pa da ti to bude plata. Ali nema vez. Koliko ispimpuješ, toliko para zaradiš, brate. Ispimpuješ 1.000, ja ti dam 1.000 dinara. Kako se zoveš? Strahinja. Strahinja, ajde da vidimo što umeš. Ajde, da vidimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Čovek može sada kupi auto novi kad mu budem dao ovaj cash. Pazi ovo, 2, 5, 7, još jedan dinar mi fali. Gde mi je dinar? Ne treba dinar. Debra, mora dinar, mora tačno da bude. 18 dinara za brata, izvedi devojku na piće. Hoću, brate. Ovo hoće još para, vidi. Uzao 53 dinara, hoće još. Pazi sad, imam previše para u ovoj torbi, otežava me mnogo. Znaš, priča se po gradu. Ako hoćeš da pimpuješ, koliko puta ispimpuješ, toliko para zaradiš. Zvučniki ne treba, brate, skloni to da ne bude, posle smetalo mi je nešto. Brojimo. Ima tremu, brat. Dva. Ne. E, koliko volim ovakve ljude? Iskreno volim ovakve ljude. Ovo je najviše mi je uzeo do sad. Ovaj brat mi je najviše uzeo do sad. Hvala. Da vidimo. 1, 2, 3, 4, 5. Au!
5 dinara, ja sam čovjek od reči. Može ja. Ja sam da imamo sad. Kako se zoveš, brate? Dušan. Dušan, da li će Dušan uzeti više od 53 dinara koji je rekord? Vidjet ćemo. Ja mislim da ovo bilo jedno 6, a? Ili 6 bilo? Kaže, pa kaže čovjek, 5. 5. 5 dinara za brata. Malo po malo, malo po malo. Ajmo, brate, znači koliko puta ispimpuješ, toliko dinara zaradiš. Može. Kako se zoveš? Edvin. Edvin? O, Edvine. Može i tako. Ajmo, Edvine. Ajmo, Edvine. Opa, koji su ovog jedinice, kurac. Edvin je zaradio 15 dinara, opelješio me, brat. Hoćeš kovanice ili hoćeš novčanice? Novčanice, evo 10 i evo još 5, brate moj, 15 dinara, izvedi devojku na piće. Momci, ko može najbolje da pimpuje od vas? Ti, jesi spreman? Koliko puta ispimpuješ, toliko para zaradiš? Ali radio ne bih. Nećeš keš? Neće pare? Ajde, uzmi keš. Veruj mi, najmanje bilo 2, znači više od 2 ćeš sigurno. Idemo, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nemojte da gledate devojke, pogotovo ako ste sponzoruše, znači ovo je keš. 7 dinara za brata, daćemo ovako po dinar, jer nije bio siguran u sebe, moraš da veruješ u sebe, brate moj. 7 dinara, izvedi devojku i društvu na piće. Znati da pimpujete? Ne baš. Ali pazi, snimamo klip, koliko puta ispimpuješ, toliko para zaradiš? Može. I jedan i drugi, možete slobodno, ajde. Jedan dinar, to je jedno pimpanje, jedan dinar, brate. Kako se zovete? Stefan. Nemanja. Stefan Nemanja, ne, a? Ok, ajmo. Ajmo Nemanja, koliko puta ispimpuješ, toliko keša zaradiš? Sedam, nije najgori, čak i među boljima za danas. Sedam on, da imamo ovaj drugi koga će ispimpovati. Ok, ovo ništa, on meni dođe sa 10 dinara zbog ovoga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8! Uzeše mi sve ovo sitno, vidio? Možda sam slika, ne pet, pare. Jedan. Ne, moraju pare, pa onda slika, brate. Ne, njemu 8, izvini, daj mu 8 dinara, tebi ide 7. Izvini, brate. Teo si da ga zakineš. Teo sam da ga zakinem, izvini. 7 tebi. E, hoćeš da pimpuješ? Ne. Ajde da pimpuješ, please. Možeš to, pazi, koliko puta ispimpuješ toliko? Šta radiš, čoda? Čoda kad vidi devojku, ono, odmah poludi. Pazi sad, koliko puta ispimpuješ toliko para zaradiš? Kako se zoveš? Anđela. Ali pošto si žensko, evo dupliran ti, koliko ispimpuješ, toliko duplo više dobiješ. Gle, jedan, pa dobro. Nema veze, ajmo opet, ajmo još jednu, daćemo još jednu šansu. Jedan, dva, idemo, tri! Izgleda da je tri njen maksimum, to ćemo duplirati i ona je dobila 6 dinara. Nada se da nije sponzoruša i da neće da skoči na mene sad. Moram, ne, pravila igra su da ja moram da ti dam pare. 6 dinara moram da ti dam, veruj mi, davao sam ljudima i dinar. Gde guraš ti? Pokaži koliko pa. Ne smijem, možda je sponzoruša, ubit će me. 6 dinara za nju. Isplati je dinar, ej. Ne treba. Mora, ne smije, dinar, obavezno. Tu, šš. Jel hoćete da zaradite pare? Svi zajedno, kolektivno. Nije da te pita brat, nego koliko ispimpuješ, toliko para dobiješ. Ne, ja igram košarku. Nema veze, brate, ispimpovali su i 2, pa su dobili 2 dinara. Ajde. Može, a? Ako devojke pimpuju, onda dupliramo, da znaš. Može. Kako se zovete? Maša. Ivona. Moris. Moris? Boris? Moris? Moris, kakvo ime Moris? 2, 3, 4. Eto. Morisu ne trebaju pare, 4 dinara je osvojio. 1. A, još jedan pokušaj. Žensko je za ovu hrabrost, još jedan pokušaj. Idemo. 1, 2, 3. Au, 3 puta 2, 6 dinara, on 4. A ona je dobila čak 6 dinara. Kako se osjećate sad kad ste osvojili ovako velike novce? Bogato. To. Hvala vam što ste učestvovali u nagradnoj igri, što ste me opelješili. Vidimo se. Vidimo se. Ti mi znaš kao fudbaler? Jeste. Kako se zoveš? Miloš. Miloš i? Andrije. Miloš i Andrija. Miloše, koliko puta ispimpuješ, toliko para zaradiš. Hoćeš da igraš? Ajde. Nemoj mnogo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uzeo mi brat sve pare. Neću imati ništa posle njega.
Javite mi koliko mi je para uzao dok ja kući da spavam. Jel mu ispala? Jel mu ispala? Nije, a? A ništa. Ništa. 5, 6, 8, 9. 9. Baš namjerno, zašto je mnogo pimpova? Ne, 70, ne znam da hoću do petka, zato 90, 100, 20, 40, 60, 80, 200, 20, 30, 2, 4. Brat mi je uzao, kao svi ostali danas zajedno. Hvala onom bratu što mi je uzao 2 dinara, taj mi je omiljeni. Ti mi uopšte nisi dobar dečko, brate, ali ja. Hvala, evo. Brate. Imaš za piće, imaš za picu, imaš za Pepsi, imaš za šta hoćeš. Pustit ću te da pimpuješ za keš. Ajde. Može? Ajde, ko će nas snimat ćemo, njima da vam. Evo, ja ću da te snimam. Ajmo do finali. Ne, ne, otišla mi je tebra, ne mogu tebra. Daj mi pare, sveti. Avo! To su vam delfini. Kad su pare u pitanju, delfini ne plivaju. Delfini trče, brate. Trče, nestaju. Ja se iskreno nadam da ste uživali u ovom videu. Ako želite još ovakvih klipova, obavezno ostavite like. Meni se iskreno ovo svidjelo i mogu bih ovo češće da snimam, tako da dole u komentarima možete da napišete i šta biste želeli ovakvog tipa da snimim još i koje biste gradove želeli da posjetim baš sa ovim tipom gdje pimpujete za keš. Mi se uskoro vidimo sa novim videom, do tad budite dobri i naporno trenirajte. Pozdrav!